Dve stvari koje nikako ne idu jedna sa drugom, to su Love and Pride, ali tako se zove najveći... Ajde, završi. Tako se zove najveći hit King of 15. sati i 38 minuta. Ja volim Beograd. Volim Beograd. Slažem se, svi mi volimo Beograd, ali ajde da vidimo i koliko se snalazimo u ovom gradu. Moj producent Filip opet je pitao ljude jedno dosta jednostavno pitanje i to ljude upravo sa Dorćola. Dobar dan, Filip Ugrenović ovde, producent sa Gradskog radija. Kratko, jako pitanje za vas samo. Da li znate možda gde je Čukur Česma u Beogradu? Ne. Sad tako kad me pitate brzo, ne znam ni ja. Nisam nešto razmišljala o tome, ceo dan kažem. Ne mogu trenutno da se setim. Pa ne vam pojma, ništa ne pada na pamet. Ja stvarno ne znam, imam mušteriju, sad me zadržavate na poslu sam, imam mušteriju i ne mogu da pričam. Ne mogu sad stvarno, baš sam, ne mogu ništa sad da se... Ali inače, kraljica kaže, nisam razmišljala o tome. Dobro. Ladno, niko ne zna gde je Čukur Česma, a evo, čisto da znate, možete videti u Dobročinoj ulici, tamo stoji preko 100 godina, ali dobro, imamo još 100 godina fore ovo i da naučim. Jel može? Jesmo se dogovorili? Bruno Mars. Locked out. Oh, heaven.